Poštovani gledalci, nastavljamo sa jutarnjim programom. Najavila sam na početku naše emisije da ćemo imati specijalnu gošću ovde kod nas u studiju. Povod je jako lep, manifestacija Dani Vranja, a ono što je jako zanimljivo da je naša gošća iz Vranja, ali da prvi put ima koncert u našem gradu s obzirom da već duže vreme živi i radi u Vranjačkoj Banji. Već pretpostavljam da znate o kome govorim, najavila sam već ko će biti naša gošća, Maja Marinković, je li tako? Marinković, da. Dobar dan, Maja, dobrodošla. Poštovanje, vi me znate po drugim prezimenom, devojačkim ovom. Tako je. Udajom sam dobila Marinković, tako da evo mene ponovo u našem gradu, odnosno u svom rodnom. Hvala na pozivu, hvala televiziji na pozivu, na mogućnosti da evo opet dođem, da porazgovaramo, da malo promovišem i novu pesmu. Svašta imam novo da vam pričam, između ostalog i to, da evo 18 godina punim manifestacije Dani Vranja, odnosno slavimo punoletstvo i Vranje slavi, a tako, eto, sticam okolnosti, 18 godina zapravo nisam ni pevala u svom gradu, tako da je za ovo mene jako, jako posebno, u svakom smislu, u svakom segmentu. Kažem, nisu obični Dani Vranja za mene, su ovo jako najposebniji zapravo do sada. Kakav je osjećaj? Evo odmah da kažemo da je koncert sutra u 9 sati uveče. Na samom otvaranju jeste početak, znači, ove manifestacije 27. to jest sutra, subota, i traju do 31. a mene su ovaj pozvali, i veliko hvala turističkoj organizaciji grada Vranja i opštini, jer na samom otvaranju ću ovaj pevati sa početkom od 21 sat u gradskom parku i jedva čekam, baš se mnogo, mnogo radujem onome što sledi. Kakav je osjećaj? Da li imaš tremu, s obzirom da je... Poseban. Trema ne, rekla bih odgovornost, rekla bih ushićenje, rekla bih onako, znate, to je ceo spektar silina tih emocija. Nije sve jedno, u smislu, vidjet ću sve ljude koje volim, koji su mi dragi, ja sam rasla, ja sam ovde dobar deo, odnosno polovinu života provela, i mnoge uspomene me vežu za moj rodni grad, sve moje ovde, ja sam ovde prohodila prve reči, naučila da čitam, pišem, osnovna škola, kasnije gimnazija, upisan učiteljski fakultet, mediji pri kojima sam radila, između ostalog i ova javna kuća. Dakle, mnogo, mnogo, mnogo je tu uspomena i divnih, da kažem, ta neka nostalgija koju zaista, kada ode čovek iz grada, nekako stalno sa sobom nosi, i onda taj susret posle toliko vremena, mislim da je onako, ne znam, pokušavam, evo, sve vreme pokušavam rečima da definišem, ali prosto neki put reči čak ne mogu ni da približe taj osjećaj koji se zapravo zbiva unutar čoveka. Tako da ja sam beskreno zapravo srećna i zahvalna i turističkoj organizaciji Vranja i opštini Vranje što su me evo pozvali, i nadam se da je ovo početak naše ove saradnje. Kako god, ja mnogo volim svoje Vranje i uvek sam ponosom, naravno, ističem da sam odavde. Ja sam sada stekla novi dom, udala sam se, živim i radim i ostvarujem svoje snove iz Vranjačke Banje, tamo mi je porodica, tamo mi rastu deca, tako da sad kažem, ja sam bogata i ja imam dva doma. Pa čuvena naša Vranjska, ona ne živi se zgrad, nego s ljudi. To je to. Prosto, gde vam je srce, tu vam je dom, meni je ovde i u Vranjačkoj Banji. Ovde su ljudi koji volim. Pevaću svojim roditeljima, pre svega, hvala Bogu, živi su mi, zdravi. Tu su mi brat, sestra, rođaci, komšije, prijatelji, drugari. Poznani, svi znaju ko je Maja. Zato kažem, jedan divan i poseban osjećaj. Da li si se nešto posebno pripremala za ovaj koncert, s obzirom da je i on poseban za tebe? Kako će izgledati koncert? Da li već znaš koja će prva pesma biti koju ćeš da izvedeš? Da, znam ovaj repertoar, neću da vam otkrijem, ali je svakako vrlo sve emotivno za mene. Srcem sam birala sve te pesme i tako sam to zamislila, pre svega kažem, zato što je ovo jako emotivno za mene sve, i tako sam tu i koncipirala taj sadržaj. Biće prilika, nadam se, da bude to i nešto u drugačijem ruhu. Sa mnom su, bit će na vebini i na sceni dvojica virtuoza, kada su njihovi instrumenti u pitanju, Zoran Stojanović za gitarom i Mladen Todorović za klavijaturom, i to je nešto poput, recimo, atmosfere koja u
koju čini Amira Medunjanin na svojim koncertima. Dakle, to su obrade, ovo je zamišljeno kao koncept spoj modernog i tradicionalnog, upravo to ćemo i dobiti. Dakle, glas, instrumenti i čarolija koje se stvara. Šta je suština muzike kao umetnosti? Suština je zapravo duša, znači muzičari zapravo diraju najfinije, najtananije niti ljudske duše. Tako sam ja doživjela ovaj poziv da dođem ovde. To želim da uzvratim, na taj način da želim i da uzvratim svim ljudima. I ambijent je fenomenalan. Ambijent je, da, ja bolje nisam mogla da poželim. Gradski park i ona bina, koliko sam sazala. Muzički paviljon? Ne, nije u muzičkom paviljonu, nego ispred, blizu biste našeg velikog Bore Stankovića, da. Tako da je sve to... Park je čudesan, sve te zelene površine generalno imaju svoju neku magiju i definitivno tu sam svakodnevno prolazila svoje vremena, tu sam se igrala i tu smo se zaljubljivali i svirali gitaru i naravno naš čuveni Bora. Ko još nije došao u Vranje da nema fotografiju ispred naših simbola, prosto postaju u gradu neke lokacije koje su naše simboli, tako da mi je baš drago što sam tu, tu mi je blizu i kuća, mislim sve mi je to baš divno. Dobro. A reci nam, Majo, šta se trenutno dešava u tvom profesionalnom životu? Svašta. Koliko radiš, koliko znamo da si izbacila spot. Vidjet ćemo ga na kraju ovog razgovora. Da. Jo, kod mene, kao što rekoh, svašta ima na ovog. U smislu, hvala Bogu, konačno smo aktivni, mislim, na nas muzičare, smo imali jedan period i nadam se da neće nikad da se ponovi. Zbog korone? Ne samo mi muzičari, nego generalno nigde više na ovome svetu, tako je, korona je bila i to je bio jako težak period za sve nas, ali evo, hvala Bogu, ovog leta je bilo totalno drugačija slika u smislu rada, akcije stalno, angažmana. E, šta imam novo da vam kažem? Da, desile su mi se da me ove godine za vreme dana opštine 14. jula u Vrnjačkoj Banji, predsednike opštine Vrnjačka Banja su mene gradili, dobila sam priznanje na sam dan grada Vrnjačka Banja, dan slavlje, dan opštine. Tako da za mene to je jedna velika čast, je dobiti priznanje za sve to što čovjek radi je jedna, zaista, ne znam, eto, opet, posle kažem neke situacije gde prosto čovjek ostane bez teksta, lepo je u svakom slučaju i zaista čast ogromna i odgovornost. Imala sam koncert ispred Marije Šerifović, naravno i prethodnu godinu, zapravo posle finala Nikad nije kasno, snimila sam novu pesmu, a ta pesma Čuda, čiji je autor Saša Milošević Mare, je dobila na festivalu, odnosno na manifestaciji koja je organizovana povodom 150 godina organizovanog turizma u Sokobanji i nagradu, proglašena za najbolji radijski pop hit. Tako da eto, imam puno novih lepih stvari. Saša Milošević Mare je moj kompozitor i autor. Pesma se zove Čuda, snimila sam dva dana spot u Vrnjačkoj Banji, uživala beskreno, imala sam stilistu Nenada Todorovića, Aleksandra Bajić mi je bila šminker, Danijela Kutić frizer, imala sam puno tih divnih kadrova po Banji. Banja je, znate i sami, Banja je najlepša banja u našoj Srbiji i eto, sa ponosom mogu da kažem da imam i jedan video zapis i proglašen je za najlepšu muzičku razglednicu Vrnjačke Banje, što je opet za mene, kažem, jedna velika čast i privilegija. Rekla bih da zaista uživaš u svemu tome što ti se dešava. Znamo svi da pevaš od, ne znam da li od malih nogu, ali te znamo iz nekih mladalačkih dana kada si nastupala ovde po vranjskim lokalima i zaista uživaš u tome. Koliko je zadovoljstvo baviti se poslom koji voliš? Uf, nije zadovoljstvo, to je privilegija, to je sreća, to je blagoslov. To, nažalost, ne radi svako. Mnogo ljudi, ja evo imam dovoljan broj godina da upoznam, hvala Bogu, takav mi je i poziv, pa sam usmerena na ogroman broj ljudi i ne rade svi baš ono što vole. I ja to ne mogu trenutno da zamislim, jer i mediji su moja ljubav i kažem, kad to nešto uđe u krv, to je prosto ta strast, ta ljubav koju čovek nosi svakodnevno. To se desilo sa mnom i sa muzikom, prosto živim ono što zaista volim i to je za mene samo velika sreća. Ima li šta lepše od toga? Naravno, osim najvažnijeg u životu, šta nam meni, a čini mi se i svakom čoveku, bi trebalo da bude, to je porodica, to su naši bližnji, to su naši
prijatelji, to su svi ljudi oko nas, to je naša planeta. Hoću da kažem jedan normalan, skroman život. Da. Koliko ti je pomoglo takmičenje, nikad nije kasno? Rekla bih da je to bila odskočna daska u tvojoj karijeri. Da. Postala si ne samo, mnogi su čuli za tebe što pre toga možda nisu, eto, prepoznatljivo lice. Koliko ti je to pomoglo u karijeri? Rekla si da si snimila već 3 pesme i jedan... Da, ja sam se oglasila već 2 puta, 2017. snimila sam Bosonogu sambu, pa onda Iza osmeha 2018. Ali dok se nije desio serijal Nikad nije kasno i finale gde sam ja... Brilijerno. Zapravo, tako je. Da, hvala. Jeste. Hvala puno. Navijeli smo za tebe. Da, hvala puno. Pa ja sam za našu Danijelu i Bilju, dok su bile svoje vremena, to je prethodna sezona 4. Ja sam bila u 5. To je bukvalno bilo čudo nakon toga. Kao što bi pesma moja rekla, čuda su nastala u svakom smislu. Prosto to je serijal koji zaista prati ceo svet, ogroman i široki auditorijum i mnogo je tu divnih komplimenata koje sam dobila od ozbiljnih velikih imena sa... kako iz sveta muzike, tako i iz drugih nekih sfera, nevažno, kako god, lep jedan utisak koji je ostavlja nakon toga i ceo svet se upozna sa mojim likom i delom, odnosno malenkošću. Tako da je, baš tako kako ste rekli, nastao jedan totalno preokret u svakom smislu i evo, malo sam se odvažila, nisam više toliko stidljiva u tom smislu da... usudila sam se, prosto došlo je vreme, deca su sada već velika i ne bih bila zadovoljna da ne probam, u smislu nikada ne treba čovjek da odustaje od sebe, od onoga što jeste, dok god je živi. Ja kažem, ta krilatica Nikad nije kasno je fantastična, dok god smo živi nikad nije kasno ni za što, pogotovo kad čovjek istinski voli nešto što radi i ako želi da ostavi pečat u nekom smislu, da eto neki trag postoji za njega. Naravno, to ne može da se desi ako nema iskrenosti, jer umetnost je isključivo vezana za srce i za ono što čovjek čini dušom. Koji su ti neki dalji planovi, koraci u karijeri i šta je onako neka tvoja vizija? Da smo živi i zdravi, zaista nije floskola, to je sad prioritet više nego ikad. Ko danas može puno da planira? Mislim, hvala Bogu, imam snova, ja kažem, stalno i budna sanjam, naravno da nove pesme me čekaju i ovo je sigurno tek početak moje karijere u smislu tog oglašavanja, ali svakako sam aktivna muzički, najviše naravno u Vrnjačkoj Banji, nadam se evo da ću biti malo i češći gost, nadam se evo i u mom Vranju, ali putujem puno, imam pozive po Srbiji ili gde god dijaspora, radim, prioritet su mi deca, ja sam mama pre svega, tako da, eto, to su moji vezani. Evo sad kreće škola, pa sada planiram šta će, kako će vezano za knjige, za udžbenike. Tako jedna, korak po korak. Hoću da kažem, mnogo unapred, živim svaki trenutak. Uživam u onome što mi se dešava. Muzički pravac, da li se držiš svog muzičkog pravca sa kojim si krenula ili će možda biti tu neke novine, inovacije? Ja sam sve vreme u zabavnoj muzici, da. Ja sam sve vreme u popu, odnosno u zabavnoj muzici, u evergreenu, u rocku, u džezu, u svim tim lepim notama. Što i ne treba da čudi, jer ja sam svoje vremeno i počela ovde u Vranju sa tim repertoarom, ali i tekako volim vranjski melos, naše narodne lepe stare pesme i sve generalno što ima veze sa tom lepom narodnom muzikom. Tako da ne libim se da pri svojim nastupima pevam i tu vrstu muzike, ali me ljudi više znaju kao pop izvođača, odnosno to im se više nekako sviđa. A mada u zadnjih deceniju nešto, ljudi su, valjda im je specifična moja boja glasa i onda, kako da kažem, nekako su kristalni, jasni glasovi oni koji pevaju tu narodnu izvornu, a onda čuti neko koji ima ovako jedan baršunasti alt u svom izvođenju, ali sad su se već navikli na moju boju glasa i sad im to prija. Zapravo sve je stvar, odnosno stvar ukusa ili degustibus non est disputandum, tako da... To što sad kažeš, boja glasa tvoja je zaista specifična i to je nekako tvoj zaštitni znak. Da li si ponosna na to? Da. Ovaj glas je svoje vremeno ovdje radio. On je idealan za informativne emisije, ali ne samo za informativne, i na radio sam naravno radila. Prosto to sam ja i kao malena, ja sam i u muzičkom školu, ja sam ovdje školovana u
muzičkoj školi sam išla Stevan Mokranjac i tamo smo imali divan hor koji je svoje vremeno predvodila, odnosno dirigovala Svetlana Nikolić. I još tada kao mala sam bila treći glas, to je taj alt, odnosno najdeblji, najdublji glas. Kako čuvaš svoj glas? Rekla bih da je pevačima to najvažnije, glasne žice i to. Vodiš računa o tome? Ne, imam neki specijalni tretman u smislu sada da koristim neke preparate ili to najbolje, najidealnije što bi bilo za sve nas pevače kada smo umorni ili kada puno radimo je spavanje i ćutanje. A to je biti kada je mama neku i kada treba po čitav dan da priča sa decom ili to je nemoguće neki put. Spavanje i ćutanje je zapravo idealno, najidealnije. E sad čula sam za razne stvari, te neka jaja, te neka čuda, ali zaista samo odmor, prosto odmor od... od akcije, od aktivnosti. Da li smo nešto propustile da kažemo, trebalo je reći? Pa, najvažnije je zapravo, najljepše ono što mi se trenutno dešava, to je da sam ja sada ovde i da ću evo posle 18 godina da pevam svom gradu i za mene je to nešto najvažnije čemu bi zapravo dala ovaj akcenat i evo pozivam sve naše sugrađane, sve vas da mi dođete sutra, dakle u gradskom parku sa početkom od 9 uveč ili 21 sat. Dušom sam odebrala repertoar, tako ću i da izađem ispred svih vas. Veliko hvala turističkoj organizaciji Vranja i opštini i svima vama što me se sećate. Uvek volim da dođem svoje Vranje, da sve ove divne ljude vidim koje znam usput i nekako mi sve brzo prođe, ali ja se nadam da ću dolaziti, naravno, hvala Bogu da smo svi živi i zdravi, da ćemo se viđati i češće. Hvala na pozivu. Rekli smo da nećemo otkrivati repertoar za sutrašnji koncert, ali ipak da li će se možda naći neka, s obzirom da si rekla vranjske pesme, voliš vranjski melos, hoće biti nečega. Naravno, pa kako bi je to bila Vranjanka da ne zapevam nešto. Da, da, dobro. Ništa, Majo, hvala ti što si bila naša gošća, drago mi je što smo najavili ovaj koncert, verujem da će naši gledalci u velikom broju doći da te podrže i očekujemo te ponovo ovde kod nas. Hvala na pozivu, hvala puno na pozivu. Eto, dragi naši gledalci, ugostili smo Maju Marinković, još jednom ponavljamo, sutra u 21 čas, Gradski park, ona će imati svoj koncert, koliko smo mogli da čujemo i da vidimo od nje, vrlo je uzbuđena i velika joj je čast što nastupa pred svojim Vranjacima.